Čemu nam piše štampa za ovo jutro? Naše novine: na Kosovu uhapšeno 6 regruta Al-Kaide. Pipci terorističke organizacije definitivno stigli i do nas, pišu naše. Pronađen je veliki arsenal, član Srpske napredne stranke. Danas odlična atmosfera u Davis Cup timu Srbije nakon dolaska osvajača završnog turnira sezone u Londonu. Od Đokovića sve za. Hvala mnogo, Dane, na ovom izveštaju. Mi idemo dalje. Skijališta Srbije, Komora planinskih centara Slovenije i Udruženje slovenačkih žičara potpisali su ugovor o poslovnoj saradnji kojim se vlasnicima sezonskih ski karata iz jedne od tih zemalja omogućava da 3 uzastopne dane besplatno skijaju u skijaškim centrima druge zemlje. Slušamo vremensku prognozu. Doktorka Nada Macura iz Beogradske hitne pomoći je sa nama i ovoga jutra. Nada, dobro jutro. Kako sprečiti, kako izlečiti sve to? Pričat ćemo svakako o mališanima, pričat ćemo i o nama odraslima. 15 godina nekakvih reformi, industrijska proizvodnja manja nego što je bila, ekonomija razorena. To mora da se suzbija, a da bi se to suzbijalo... Tada kada kažem teška borba, samo našim gledalcima da damo par primjera, tek da bismo ilustrovali kompleksnost situacije u našoj zemlji. Naime, krajem prošle nedelje Biro za koordinaciju službi bezbednosti najavio je borbu protiv narkodilera. Policijska uprava Kraljevo je za dane vikenda i praznik zaplenila više od 700 grama marihuane i spida. Na Batrovcima pronađen kilogram marihuane. Novopazarska policija u prvih 9 meseci ove godine zaplenila je više količina opojnih droga nego tokom cele prošle godine. A posle ćemo da pričamo nešto i o inicijativama građana, nešto što je, čini mi se, novo u ovoj našoj zemlji i vi ćete nam reći da li to govori o tome da policija ne radi svoj posao. Međutim, za početak, da li ovi podaci o zaplenama govore da više droge ulazi u našu zemlju i šta govore o tim kanalima droge? Kao priplih koji žele da je konzumiraju. Mnogo tih koji žele da konzumiraju. Sinoć smo čuli također jedan interesantan podatak da recimo samo u gradu Beogradu neuporedivo više policajaca radi na obezbeđenju javnih ličnosti u odnosu na broj policajaca koji rade. Će sigurno biti bolje. Vi ste prošle nedelje bili u našoj Beogradskoj hronici. Tada ste potvrdili postojanje ove grupe u Lazarevcu. Evo, ja sam zadržala Blic iz pregleda štampe zato što Blic i danas bavi time i pogledajte šta se sada dešava. Dakle, ovo udruženje koje je objavilo fotografije narkodilera u Lazarevcu objavilo je da će biti i nastavka. Stigle su im pretnje, kažu, stigle su dramatične pretnje. Isjećemo vam jezike, polomit ćemo vam noge i ruke. Međutim, ono što je zanimljivo, da vaše kolege u Lazarevcu kažu da ovo što je udruženje uradilo, dakle to javno označavanje je za dilere gotovo gore od hapšenja. Zato što čak i njihova porodica i njihovi prijatelji i njihovo okruženje nisu bili svesni posla kojim se oni bave i da to jeste način da... Mislim, ne znam za šta jeste način, verovatno da ne budu toliko skriveni kao što jesu bili. Da vidimo sada kako je u Čačku. Suzbijanje narkomanije jeste jedan od prioritetnih zadataka policije u ovom gradu, a naša Slađana Miletić će nam sada reći koje to sve konkretno akcije policija sprovodi u borbi protiv narkomanije. Slađana, izvoli. Znači, bolesti i zavisnosti su svuda oko nas. Ljudi koji koriste drogu su uslovno rečeno svuda oko. Često dešava. Hvala vam mnogo na gostovanju u našem jutarnjem programu. Slušamo vremensku prognozu sada. Dobro jutro i dobrodošli u nastavak jutarnjeg programa. Sada će vam i Frajle poželiti dobro jutro, a ove dame će ostati sa nama sve do kraja ovog jutra. Prizma vam poklanjaju jedan digitalni merač krvnog pritiska 09 01 321. Predstava Srpska trilogija po romanu Stevana Jakovljevića, a u režiji Slavenka Staletovića će biti premijerno izvedena 22. novembra na Dan Narodnog pozorišta u Beogradu. I ovom premijerom Nacionalni teatar se pridružuje obeležavanju 100-godišnjice od početka Prvog svetskog rata. Milenko Pavlov je već ovde sa mnom, a Ivan Bosiljčić je sa nama. Sačekat ćemo te. Dođi. Dobro jutro. Ajde. Eto, i ostvarilo. Ja sam sanjao da prolazimo našu scenu. Kako idu probe? Pričajte mi. Kakav je tvoj u današnje vreme? Zašto je važno da se prisetimo svog naroda od pre 100 godina? U ratu sa Austrougarima i tako dalje, sa Bugarima, i tu je bilo zaustavljeno. I to je tragedija. Zašto to treba da se obeleži?
Pa to treba da se da pomaže Bog junac i tako dalje. Umiveno. Znate, jer ovo uopšte nije trenutak iza kakvo umivanja i stilizacije. I tekzacija u istoriji novijeg ratovanja. Znači, to su stvari koje prestanu da se ponavlja. Čitam pre neki dan... Uloga je interesantna. Osim što ste najstariji, moramo to da kažemo, najstariji ste u celoj ovoj postavi. Međutim, rekao mi je da je njegov lik dobra srpska duša. Pa tako on kaže. Rajska duša. Treba da se plašimo onda za širenje informacije. Jutarnji program i Hewlett Packard, kompanija koja je tehnološki partner Svetske teniske federacije i Davis Kupa, poklanjaju za 3 gledalaca koji se... Uskoro nismo se dugo videli od 8. marta iz Sava centra, 22. novembra u kulturnom ustanovi Palilula, onako malo intimnija, lepa atmosfera i lep ambijent. Početak u 20 časova, tako da koji god u prilici može doći. Neka dođe i neka se... Da, sad više ne bacamo čini, ali radimo neke druge, nešto drugačije. Sve što si mi rekla ne može lepše od ovoga i slušamo vas sada i uživamo. Hvala. Ovo je bilo sve od nas za ovo izdanje jutarnjeg programa. Nataša je sutra sa vama, a sada slušamo i gledamo Frajer. Prijetno!